I dobrodošli na kanal Sve skandala. Biljana najviše razočarana. Dejan i Dalila se nisu razveli, a ovo je glavni razlog. Dragovićeva majka planirala svečani ručak, ali sve je propalo. Ovo ju je veoma razočaralo. Bivši zadrugar Dejan Dragović obavijestio je svoje pratioce na društvenim mrežama da se još nije razveo. Zato što njegova djevojka, to jest supruga Dalila Dragović, nije se pojavila na sudu. Prije polaska u sud, Dejan je snimio svoju majku Biljanu Dragović, koja je bila veoma radosna jer se nadala da će njen sin uskoro biti razveden. Keva nikad srećnija nije bila, nije jela skoro godinu dana, čekala je, hvala Bogu, 21.12. je razvod. Keva pravi supu, meso, vatromet, grmi, pucamo, niko nije srećniji od Keve, pričao je Dejan prije ročišta. Kad se Dalila nije pojavila, Dragović je izašao iz suda praznih ruku, vidno bijesan i izrevoltiran. Opet ništa, drugi put ništa. Ovo nije prvo ročište, ali drugi put ja izlazim iz suda, a da se ništa ne dešava. Ovog puta se ništa ne dešava iz prostog razloga, zato što se poziv odbija. Ja sam sudiji rekao ovako. Postoje 4 adrese na koje može da se pošalje, neka ide na glasnu tablu. Tako da sljedeći put, ako se niko ne pojavi, suđenje će se održati zato što je na oglasnoj tabli. Ja kažem sudi, hvala Bogu i živeo koji je izmislio oglasnu tablu. Godinu i 2 mjeseca čekam da se ovo desi. Otelilo se, vidimo se 14. februara, rekao je Deki. Njega je svo vrijeme vozio brat David, brat Daka. A kada su ušli u automobil, krenuli su ka kući, pozvali su Biljanu, koja je bila veoma razočarana kada je shvatila da se Dejan nije razveo. Stvarno, jel došla, a advokat, samo si ti bio, i šta sad? I šta će biti 14. kako se opet ne pojavi, šta to znači? Govorila je Biljana u nevernici. A razvešće se, more, nije to sad neka frka.